treća sušna godina zaredom istrošila je banatske useve, a nikada prazniji ambari uobičajeni su prizori na gazdinstvima u tom delu Vojvodine. 30-godišnji Darko Subić sa 15-godišnjim poljoprivrednim iskustvom i sa isto toliko krava na imanju kaže da ne pamti ovako teško vreme u mlečnom govedarstvu, ali da ne želi da odustane. Porodica Subić je među 5 aktivnih farmi krava u selu Jaša Tomić, a nekada ih je bilo za 40 više. Njegovi vršnjaci i mlađi davno su napustili selo. Nažalost, otišli su, selu nema posla, tako nešto, i nisu svi u mogućnosti da rade poljoprivredu. Ostali smo mi, eto, par drugara što sarađujemo, radimo. Darko kaže da za sada uz povremenu pomoć prijatelja uspeva da opsluži svoje životinje, ali će uskoro i on morati da razmišlja o automatizaciji proizvodnje. Malu presu retko ko ima u selu, ručno bale da se bacaju, svi su već ono, roto bale, telehenderi, traktori, mora tako, nažalost. Problem je najveći što to nema ko da radi. Mislim, moji otac i majka ne mogu više, ja bi proširio možda ništa previše da mogu sam da odradim, ali nešto su pričali, bit će neke pomoći od mlekara, eto sad gledamo i to na proleće, pa ako bude, uradit ćemo sa mlekarom. Darko kaže da ga upravo dobra saradnja sa mlekarom, koja otkupljuje sve količine mleka koje proizvede, i dalje održava u toj proizvodnji. Pohvaljuje i nedavne poteze države. Računice zadnjih 5 godina nije bilo uopšte. Sad, eto, zadnjih, kažem, pola godine od kako je država malo razumnija prema nama, i kad je već došlo do problema da je, ono, uvozi se mleko, nije bilo mleka, da kažemo, sad su malo pogledali na nas. Svaka pomoć je dobro došla, pogotovo zbog ovih sušnih godina. Tako da svaki dinar je jako bitan i važan. I mislim, lepo je to, 15 dinara nije malo. Darko kaže da je u par navrata kucao na vrata države kako bi dobio njihovu pomoć, ali nije dobijao pozitivne odgovore. Nada se da će aktuelna ministarka imati više sluha za mlade poljoprivrednike koji su se opredelili za život i rad na selu, koji nije nimalo lak, dodaje on. Mi smo svesni da je tu, mislim, nema ni godišnje, ni bolovanje, ni zimovanje, ali sada radimo, sad nazad nema. Darko kaže da se svakog jutra budi pre zvuka alarma, jer je svestan da njegove Ruža, Rumenka, Aneta, Nena i druge muzne krave, rase Holštajn, očekuju rani doručak i čišćenje prostora, jer kada ima hrane, ima i kvalitetnog mleka. A to mu je dodatna motivacija za napredovanjem, jer bi voleo da opravda poverenje svojih roditelja koji su započeli proizvodnju, a nada se da će i njegova deca nastaviti njegovim stopama, jer, kako poručuje na kraju našeg razgovora... Lep život na selu, mislim, ajde, ja ne mogu kažem, imam svoj posao, ne zavisim od neke firme da moram i to, ali, Bože zdravlja, grad je na pola sata odavde, pa tako da... Ode se, nije problem nikakav. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati. Sa novog portala Vreba, savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.